ka nebu, hljeb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas, čuj i od sad naše glase i od sad srpske brod. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Srbijona, Bože hrani, molim ti se, car naš od, složi srpsku braću, časni oci, generali, oficiri, vojnici Vojske Republike Srpske, predstavnici vladinih institucija, vladinih i nevladinih organizacija, političkih partija, braćo i sestre, pomaže Bog. Pozdravljam vas u ime organizatora Srpskog sabranja Baštionik i želim vam dobrodošlicu na predstavljanje knjige profesora doktora Rajka Dovečeka, Razgovori sa generalom Mladićem. Sa radom, zamolit ću oca Dragana Grujića da ispred eparhije Banja Lučke pozdravi bogoslovsku iskup. Draga braće i sestre, dame i gospodo, dragi prijatelji, dozvolite mi da ime vladike Banjalučkog gospodina Jefrema prenesem blagoslove ovom sabranju sa željom da zaista večerašnje sabranje bude uspješno i da promocija ove knjige bude na korist svima nama. Kada kažem uspješan rad, potim mislim prije svega da svi mi sabrani ovde čujemo djelićone istine, ali tvrde istine o generalu Ratku Mladiću, o njegovoj ličnosti, ali da čujemo istinu i o Vojci Republike Srpske, o Republici Srpskoj i o svemu onome što danas neki pokušavaju na sve moguće načine da oblate i da predstave kao nešto zlo ili zločinačko ili nešto što je bilo sramotno. Zaista, večerašnje sabranje, ova knjiga jesu vapaj svih naš, ali vapaj koji prije svega čuje Bog od generalu Ratku Mladiću, onome što je on radio, čuvao srpstvo, čuvao svoje ognjište, čuvao Republiku Srpsku. Neka i ovo veče i naše sabranje bude ta iskra i naš pokazatelj da mi nismo zaboravili ni Vojsku Republike Srpske, ni svoje generale, ni sve ono što su oni učinili za svoj narod i Republiku Srpsku. I zaista ja se zahvaljujem večerašnjim gostima, prije sve gospodinu profesoru i svim izlagačima što su smogli snage i ljubavi da govore o ovoj jako bitnoj, neiscrpnoj temi i nemojmo se stiditi toga da smo pravoslavni Srbi, nemojmo se stiditi toga da smo bili vojnici Vojske Republike Srpske, nemojmo se stiditi imena generala Ratka Mladića, jer ko se bude njega zastidio, stidi se svoje budućnosti,
stidi se Republike Srpske, stidi se onih 30.000 srpskih života koji su ugrađeni u temelje Republike Srpske. I zbog toga hvala vam svima što ste večeras ovde i neke blagoslov Gospodnji sa svima vama. Amin. Riječi generala Mladića. Ja sam treća generacija Srba koja nije upamtila svoje očeve, zapisao je gospodin Rajko u ovoj knjizi o kojoj večeras govorimo. I zaista ove riječi na najsažetiji, ali najistinitiji način oslikavaju istoriju srpskog naroda. O srpskom stradanju, o borbi za istinu, kroz ličnost Ratka Mladića, govori knjiga koju večeras predstavljamo. Ova knjiga se najprije pojavila na češkom jeziku 2010. godine, a više o tom izdanju reći će nam inženjer pukovnik gospodin Vaclav Hajni, izdavač knjige iz Češke. Dobri večer, prijatelji. Dovolite, abych na začátku... Dovolite mi na početku... poděkoval organizátorům... Zahvalím organizátorima... že umožnili naší skupině zástupců slušných lidí z naší republiky. Že jsou umožnili grupy pamětných lidí z naší republiky. Prožít pár krásných dní ve vašem nádherném městě. Tak prožívat několik krásných dní v vašem divném grádu. Které po několika hodinách, které jsme mohli strávit s našimi přáteli. Koje je posle několik sátí, které jsme měli dostanout a provedeme se svými přáteli. Prožil tolik hrůz, které prožil tolik jezivých događaja, které ve vás, jak na vás se dívám, zanechali následky, ale jste hrdí stále dál. Koji jsou ostavili o posledice na váma, ale vidíme, že jste gordy i nadalje. A já jsem šťastný, že můžu být mezi vámi. Já jsem světem, da mohu da budem sečan, da mohu da budem mezi vámi. Dovolte mi, abych ještě jednou představil svého bratra, profesora, doktora Rajko Dolečka, kandidáta věd. Doktora věd. Dozvolite mi ještě jednou, da vám představím svoga brata, profesora Rajka Dolečka, doktora medicinských nauk. Zástupce organizace Srbové na Kosovu, pana Františka Postupu. Zástupníka Srba na Kosovu, organizace Srba na Kosovu. Svého přítele, který mi pomáhá například s humanitární pomocí. I svoga přítele, který mi pomáže s humanitární pomocí. Do Štrbců, do nemocnice, u Štrbac, pana Jiřího Bognára. Gospodina Bognára. Jenom krátce. Samou krátko. Každý, s kým se bavím u nás, mi říká, proč tuto práci dělám. Svak sa kým govorím potom, pýtame, zašto pravím ovaj posel, zašto ovo uopšte rámi. A ja mu odpovídám vždycky takto. A ja mu uvek odgovorím o. Ja chci, aby všichni slušní lidé u nás v republice... Ja želím, da svi poštení ľudí u našoj republici... ...se dostali k pravdivým informacím o našich bratrech na Srbsku. Da dobijú istinite informácie o našoj bratrech v Srbii, na Balkánu. Protože informace, které u nás, o vás a o všech událostech, které tady byly, informace, informace, které dobíjeme o vám a o ovým prostorima, jsou podle mě krajně zkreslené. Jsou zasím loše posledné. To jsem řekl slušně. To jsem řekl fin. Veškeré úkony, které děláme, organizaci založil jsem nakladatelství Parabellum. Sve stvari, koje radimo u našoj organizaciji, ja sam napravio organizaciju izdavača knjiga Parabellum. Gde smo izdali? Gde smo izdali napríklad knjihu Kosovo. Izdali naprimjer necenzurisane slike iz istorije Kosova i Metohije. Necenzurovane obrazi jedna. Necenzurisane slike iz oblasti jugoslovenske braće. A poslednji byli hovori s generálem Mladićem. Govori sa generálem Mladićem. Prvo na češkom, pa posle na češko-srpskom. Nyní si přihřeju polivčičku. I sad ću malo da ogrejem svoju supicu. 10, no už vlastně 12 let. Već 10, odnosno 12 godina. Dokumentuji vojenské hroby. Dokumentarišem vojne
vožde vojne grobove Černé hoře, u Crnoj Gori, gde su vyklesani ordenje i odlikovanje. I svi grobovi gde su na grobnim kamenima isklesana njihova odlikovanja. A už tam při studiju muzeji u Cetinji, Podgorici. I već tamo u toku studija muzeja u Cetinju i Podgorici. Sam se dostal k mnoha informacijim. Dobio sam puno informacija. O vas. O vama. Co se tady všechno dělo. Šta se ovde sve dobrozilo. Već davno. Za tureckih válek. Za vreme turskih ratova. A proto sam hrdi, že tady dneska s vami mogu být. I zato sam gor, što danas mogu to budem sa vama ovde. Tuto práci, kterou děláme, ovaj posao koji radimo. Aby bilo tak více menje mezi námi jasno. Da bude među nama jasno. Protože spousta lidi si misli, že na tom bohatneme. Pošto puno ljudi možda misli da se bogatimo time. Děláme pouze za svoje, protože bychom se museli stydět, kdyby jsme za to brali peníze. To radimo slično za naše, pošto bi se sramotili, kad bi ovo radili za pare. Děkuji vám moc krát za pozornost. Hvala vam. Hvala. Gledam gospodina Dragišu Vulina, pukovnika magistra, da kao recenzent knjige kaže nešto o njemu. Pomaže Bog i dobro večer svima. Verovatno se možete svi zapitati ko je nama večeras gost u Republici Srpskoj, Banja Luci, u ovoj sali. Sad kad vam pročitam ovu biografiju gospodina doktora Rajka Dolečeka, mogu s pravom da dam svoj usud i kažem imamo čast da ugostimo i družimo se sa novim Archiboldom Rajsom. Možda će o tome neki naši potomci pisati za desetine godina, ali ko je gospodin Dolaček, ovaj ovde skromni čičica koga smo ugostili i borili se nama ovde već par dana. Rođen 1925. godine. Majka mu Srpkinja iz Bosne i Hercegovine. Otac Čeh. Doktor medicinskih nauka u Češkoj. Objavio je 11 monografija. Dve su čak objavljene u Sjedinjenim Američkim Državama. Objavio je mnogo naučnih radova, čak 214. Ono što malo ko zna, dobitnik najvišeg odlikovanja Republike Srpske, ordena Njegoš. Dobitnik najvišeg odlikovanja Srpske pravoslavne crkve. Čovjek koji svojom riječju dokumentuje o stradanju nas Srba. Gospodin Rajko se pita, postoji li fenomen Mladić? Jedna ličnost koja je komandovala jednom malom vojskom u jednom nesretnom ratu. U susretu sa generalom Ratkom Mladićem Dolaček je čuo kako tri generacije Mladića su poginule u ratu. Muških glava. Mladić čak nije upamtio ni svog oca ubijen je u Drugom svjetskom ratu. I eto desilo se da možda Božjom voljom general Mladić preživi i čak komanduje jednom vojskom u spasu svog srpskog naroda. Fenomen Mladić po Rajku postoji. Drugo, što je on u susretu sa generalom Mladićem, kao, moram reći sad da ne smije pogrešno, kao čovjek iz druge države, došao do jednog zaključka koliko je apsolutno Mladić privržen srpskoj naciji, koliko poznaje srpsku istoriju, koliko poznaje istoriju ratovanja, mentalitet Srba i sve ono što nosi život na ovim prostorima. Bio je zaprepašćen sa Mladićim poznavanjem Jasenovca. Mi znamo da je Mladić rođen u Kalmoniku, daleko od Jasenovca. Ali eto, u genima tog generala je ostalo i sjećanje u takve stvari. Gledajući, kodajući i zapisujući ono što je vidio gospodin Dolaček, postavlja sebi jedno pitanje dolaskom u svoju rodnu Češku i traži knjigu jednog od najvećih vojskovođa u istoriji ljudske civilizacije, Sun Cu Vua,
koji je napisao još prije 5000 godina umijeće vođenja rata. I u glavi jedan poredi Mladića s onim što je taj Sun Tzu kao neka geostrateg u to vrijeme zapisao. General Mladić je mudar, odlučan, pravedan, nepokolebljiv i čovjekoljuban. Takve osobine su krasile generala Mladića. To je zaključak našeg gospodina i gosta Rajka. Mladić je još jedan od razloga koji Goloček postavlja, to su nekakve stvari koje su prošle nezapamćeno na zapadu. Upozorava i nas koji smo bili u ovome ratu, kako je vođen jedan bestijalan medijski rat samo za jednu stranu i protiv druge strane. I Goloček nam spominje događaj kako je Mladić omogućio da 50.000 bosanskih Hrvata iz Srednje Bosne preko teritorije Republike Srpske, kao neprijatelji vojske Republike Srpske, budu spašeni pred napadom u Gadžedinu. I omogućava im transportom žena, djece, vojnika, tehnike i prebacuje ih na stranu tadašnjih Herceg Bosne. I umjesto znak zahvalnosti za jedan gest, čovjek od ljubu, jedan neprijatelj pruža ruku svom neprijatelju i spašava ga, ta ista hrvatska vojska 95. okreće se i ratuje protiv te vojske koju je general Mladić spasio. To nigdje na zapadu nije registrovano. Napisana je jednim jezikom koji se čita u dahu. Tim je još veća vrijednost ove knjige. Ali ova knjiga ima jedan historiografski značaj. Taj značaj se ogleda u tome da prvi put jedan čovjek koji nije direktan učesnik ovoga rata, koji iz druge države, dokumentuje istinu o Srbiji. Tu istinu on govori analizirajući različite događaje, čak u knjizi pravi pregled svih važnijih događaja na prostorima Bosne i Hercegovine, bivše Savezne Republike Jugoslavije, i preko ličnosti generala Mladića dolazi do zaključaka o kolektivitetu srpske nacije takva kakva jeste. Ova knjiga je jedan dobar dokaz da u Bosni i Hercegovini postoji jedna druga istina. A u njoj gospodin Dolančok nas upozorava i posjeća, ovdje ima profesora istorije da ne zamjeri, kako Kemal Atatürk 1933. čeka kralja prvog Aleksandre, kaže imam čast da čekam predstavnika najhrabrije nacije na planeti. A mi smo to zaboravili. Isto tako nas posjeća na njemačkog maršala koji 1915. je zauzeo Beograd pa naredio da se napravi spomenik srpskim junacima. Koji dan danas stoji u Bošnjaku i na spomenik piše ovdje počivaju srpski junaci 1915. Ali ono što je veoma bitno, na taj spomenik ga odveo sin generala Mladića Dako. I on to s ponosom ističe u ovoj knjizi. Ova knjiga je značajna za nas jer nam dokumentuje mnoge stvari koje se dešavale, a mi koji smo bili ovdje, možda sam za njih čuo tek nekih 15-20 godina posle završetka tog nesretnog rata. Izvještaj je New York Timesa, Washington Posta, CNN-a, njemačkih medija, raznoraznih diplomata, ministara spoljnih poslova, pogotovo iz Njemačke, Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, raznoraznih međunarodnih predstavnika, a mi smo za njih saznali tek kad je rat završen. Ali te sve stvari idu samo u jednom smjeru i pokazuju kakav je srpski narod i kakav je bio njegov vođa, general Ratko Mladić. Na kraju da ne dužim da ostavimo prostora našem večerašnjem gostu. Ja vam svima preporučio da ovu knjigu imate. Nije uopšte bitna ni cijena, ništa. Zato što ćete iz nje saznati mnogo toga, bez obzira što smo mi bili u ovome ratu. Mnogo toga što nismo znali. I još jedan put bi se zahvalio gospodinu Rajku, njegovim kolegama iz Češke, jer oni ne samo da prezentuju istinu o stradanju Srba, o liku i dijelu naše čestog generala Ratka Mladića, kome tamo sudeni, jer Rajko je rekao, general Mladić
nikakav problem, ja ću prvi otići u Hag, kad odu američki generali iz Vijetnama i Kambođe. A danas, plavamo svjedocimo sasvim nekih drugih istina. I da damo na kraju riječ našem večerašnjem gostu. Dragi prijatelji, teško mi je sad da govorim, grdna slava pada meni na glavu kao na borcu, ali stvarno sam se pošteno borio i skupljao sam vesti, ali moram da priznam, iako vrhunac laži koje su ocrnili ne samo generala Mladića, nego i srpski narod, je došao od njegovih bivših saveznika za koje je u Prvom svjetskom ratu pomrlo i izginulo u borbama 60% muškaraca sposobnih da nose oružje. A trećina srpskog stanovništva umro. U Drugom svjetskom ratu opet je bila duša. Ali, moram opet da priznam, puno saradnika sam imao. Puno saradnika sam imao u inostranstvu koji su mi slali isečke iz novina. Moja pokojna, nažalost, gospođa Dobra, ona je rekla, za Boga, danas je opet došlo barem 2 kila isečaka iz Nemačke, iz Britanije, iz Sjedinjenih Država. Imao sam puno ljudi koji su voljeli Srbiju, koji su shvatali, ali ona banda, izvinite za izraz Čubradi, koja mi je vladala, nažalost, oni su pravili... Samo da navedem primjer predsjednika Clintona, koji je srpski narod u crno zavio, njegova gospođa sada nastavlja posao, on, ja mogu da kažem otvoreno da je on lažao. Može da me tuži, ali ja ću da dokažem. Godin, dve dana kad je imao ljubatanje sa onom devojkom, Levinski, on je pod zakletvom rekao da ništa nikakve polne odnose ne imao. Znači, on je napravio prema američkoj konstituciji strahovit greh, lagao je pod zakletvom. Engleski to lie under oath. I onda za mene i za narod, on je lažovčina. I tih novinara, saradnika koji su pisali, je bilo krpno. Ja se sjećam, na primjer, vidio sam spotove od gospođe Amanku. Ona je, posle se, zamislite, ona se udala za sekretara i portparola gospođe Obret, Jamesa Rubina. To je bila super kombinacija. I ona govori iz grada, iz gradića Visoko. Tamo je većinom muslimana i katolika. Srba 2-3%, barem imam prema statistici. I ona dođe u pekaru, vidite ima leba koliko hoćete. Dođe u benzinsku stanicu, benzina koliko hoćete. Uđe u mesnicu, mesa ko glava ima. Vidite kako Srbi žive dok ja do Sarajeva umire od glava. Zato nije bila strahovita laž. I takav propaganda je bila stanova. I onda to je bila jedna od udarnih snaga koje sam dobio kad vidim te strašne laži, kad vidim te njuške iza toga, onda sam rekao da moram tima barabama da pokažem da lažu. Prva knjiga koju sam izdao o tim borbama, to je bilo Optužujem. Ako se sjećate, 1898. je francuski pisac Zola napisao u vezi sa osudom jevrijskog kapetana Dreyfusa da je izdao Francusku i on je otišao u Fioku, tamo negdje u Južnoj Americi. Na kraju su ga oslobodili. I onda Zola je napisao to Optužujem. Ja sam napisao isto knjigu Optužujem Sjedinjene Američke Države, NATO i Europsku uniju. To je bila mala knjižica, prva je izašla u Beogradu. I onda se nakostila, izišla je na engleskom, na srpskom i na češkom. Na češkom 3 debela izdanja, drugo izdanje imamo oko 400 strana, na engleskom preko 300 strana. I tako sam ja počeo da pišem i onda je došao, onda se NATO pretvorio u gangstersku organizaciju kad je napalo Kosovo. I onda... Hvala vam za aplauz, ali taj izraz da je to gangsterska organizacija, to je u mojoj knjizi, izvinite. I to je istina bilo da je to gangsterska organizacija. Onda sam počeo da skupljam materijali mojih prijatelji iz Amerike, gdje sam bio više puta, jer sam čak čitao u godinu dana, iz Engleske, iz Francuske, iz Nemačke, i slali su mi te isečke i moja gospođa je kukala.
knjige istočke i tako, ja sam nakupio puno materijala i 2007. je izišla prva knjiga, a već pre toga sam ja video da je duša otpora ovde u Srbiji generala Kumanić. I nekako sam ga dovoleo kao svoga heroja, svoga modro-plavog okog generala. I onda on je važna ličnost, već u onim knjigama optužujem, ali glavna ličnost je postao u knjigama koje su izašle u 2007. 2009. i 2010. I onda sad, da vas ne zadržavamo dugo, nekoliko slikica iz naših sastanaka. General Ratko Mladić nije svoje neprijatelje mrzeo. To je važna stvar. Mi smo, jednom smo govorili kod meze, moja pokojna gospođa, koja ga isto vrlo cenila, i ja, i Ratko je ovako govorio, ja znam da me muslimanske žene mrze. Sećaju se svojih poginulih sinova, muževa, ruševina svojih zgrada, uništenja, ali one znaju ko je to počeo. Mi nismo počeli taj rat. Mi nismo hteli rat. I to je bila nesreća za muslimane i Hrvate jugoslovenskog mišljenja, koji su bili naterani svojim blesanim vođama iza neprijateljske barikade prema nama. Tako da je bilo neprijatno da se borimo protiv ljudi koji su bili jugoslovenskog mišljenja. Sam Ratko Mladić, većina ljudi to zna, on se izjašnjavao, iako je to bio veliki Srbin, on se izjašnjavao kao Jugosloven. Ali je Izetbegović se izjašnjavao kao Srbin. Eto ti razne stvari. Što je rekao Jovanča iz Jagodinu, svašta novaj sve. I tako, imao je, Ratko imao saosećaj sa tim ljudima koji su se nesrećom svojih i glupošću, zločinačkim ponašanjem svojih vođa dali na lošu stranu. Već smo, sad pitanja koje su se dešavala i koja sam diskutovao puno puta s Ratkom, bilo pitanje Srebrenice. Ratko mi je... Ratko mi je više puta govorio, ja nisam nikad nikome naredio da bude neko sretan. Mi smo imali vrlo strogu vojnu disciplinu, ali ja ne mogu da kažem da neki vojnici koji su pozvani u zarobljenicima ubice svoje porodice, a zna, poznata je stvar da je 28. divizija iz Srebrenice pljačkala i ubijala u celoj istočnoj Bosni kod Drine, da su ih ubili. I sada dolazi jedna vrlo važna stvar, to je pitanje, sad odjednom dolazi genocid, 8.000 ubijeno. A gde je Čika Izetbegović, alija, da kaže to kad je bio Dayton? Da je on to rekao u Daytonu, bila bi čitava guža. A niko to nije rekao. Tek kad su mi videli da ne mogu normalnim stvarima da srede stvari, onda su došli do te konstatacije, odjednom se setili toga. Bio je ovo strašan građansko, etničko, verski rat, je uvek strašan. Niko nije neokrvavljenih ruku. Ali važno je, dragi prijatelji, ko je to počeo. I naravno, moramo da odemo u kolo u Nemačku, da se setimo njegovog ministra inostranih poslova Hansa Dietricha Genscherov, koji 17. decembra u Maastrichtu daterava potkupljivu evropsku društvo, onda još nije bila Unija, da priznaju prevremeno Sloveniju i Hrvatsku, što znači da će kroz 3-4 meseca da priznaju Bosnu i Hercegovini, samostalnu državu, i da će biti gužva pred bolom, da će da dođe do krvavih razbrnica. To su glavni krizici. Onda u to vreme još Amerikanci su bili za očuvanje integriteta Jugoslavije. I posle su progutali Nemačku ulicu, Nemci imaju više para, i onda, nažalost, danas u takvom svetu, ko ima više love, ko ima veću produkciju, ko ima više jaču vojsku, ima pravo da laže. Eto, to je takva strašna stvar bila.
Inače, što se tiče Jošteske Medenice, Ratko je rekao, mi smo imali, tamo se vodilo, no? Mi smo imali oko 1200 gubitaka, dok su Muslimani imali oko 2000. Nije im bilo lako u Srebrenici, ali mi nismo u Srebrenici koja nije bila demilitarizovana. Tu smo se onda setio se, Ratko, kako su ga kritizirale zapadne informacijalne službe, kad je delio bombone maršanima u Srebrenici. Oni napraviše, on, to je monstrum koji se pravi lažan, to je hipokrita, lažov i tako. A on kaže, meni je bilo mališana šao, ja sam video našu decu, da i oni pate. Oni nisu bili krivi šta su kriminalne vođe učinili sa njovim očevima da ih natiraju da se ratuje. Tamo u ovu stvar dolazi i onaj poziv Karadžića, Radovana, sa kojim sam probao vrlo prijatnih nekoliko časova, koji je dao apel muslimanima da nema smisla da ratuju sa nama, pa vi ste i mi iste krvi. I tamo je važna stvar, bosanski muslimani su već nam poslali od Srba koji su primili islam i od Hrvata koji su primili islam i tu nema što da se ubijaju kolje. On je imao, Ratko je imao vrlo pozitivno mišljenje o mnogim muslimanima, pričao mi je o Neši Selimoviću, onda Muhamedu Mehmed Bašiću, to je bio jedini atentator koji se spasao 1914. godine. Onda je bilo je puno austro-ugarskih oficira muslimana koji su prebegli na srpsku stranu 1914-15. godine. I Ratko je kazao, ja proklinjem sve to koji su zavadili naše narode. Ja imam puno prijatelja među Hrvatima, među muslimanima, naravno mi smo živjeli stolećima na istim terenima, odjednom sad ispadali smo da smo zli i zluki. Ja sam htio na početku, onako pošto je bila molitva pravoslavna, onda sam mislio ako su to neki muslimani, da ih kažem, da možemo da kažemo i otvarajući suru, molitvu, suratu Fatihatu, Bismillahi Rahmani Rahimi, Alhamdulillahi Rabbil Alamina, neka je slava Allahu, gospodaru Vasijone, koji mi ti se klanjamo i mi ti se vide poštujemo. Jer ta veza je bila prijateljska veza, tragedija što se tako desilo. Posle je bilo, već je gospodin Dragiša ovde rekao, ono što da je se desilo u starom Rimu, to je Ratkov govor u toku van slovenog plana. Kako je on briljantno govorio, on je bio odličan govor. I ja se uvek sećam, to prijateljsko sećanje, bili smo jednom s mojom pokornom gospođom, koja je bila uvek moja uzdanica i koja je volila Ratka isto. Pričali smo o njegovoj bitci Vojvode Mišića, koga je Ratko specijalno poštovao. I onda odjednom, naravno ja priznam onako, ja sam se, onako već sam mator, pa navikao sam na razne stvari, Ratko je počeo da priča. Ovde je bila ta divizija, ovde ta, mi smo trebali da udarimo u ovom pravcu, ovde je Rimica, su tamo imali velike gubitke, naše artilerije. Mi smo bili od jednom u štabu Vojvode Mišića u decembru, u novembru 1914. godine, vidjeli smo tu bitku. Ratko je živeo za ovom istom. On je puno, i kad smo govorili o magistru Sunu, on njemu su sjale oči na govornom plave, tako da smo bili vrlo prijatno iznenađeni. Strašno je, strašno ga je nerviralo, laži, recimo što on im silovan. Pa onda ovi vojnici ne bi ništa drugo radili, nego jurili žene i skidali njegove suknje i gašice. Pa, eto tako je, ta strašna laž, najveća žovčina je bila jedna češka reporter, koju poznajem, dobra devojka, koja ne znam da laže, ali oni su to u Sarajevu i Zagrebu su joj napričali i to je bilo, ja se sjećam tačno datuma, 5. decembra 1992. godine. Bilo je silovano 100.000 muslimana. Čika Silajčić je lagao pre toga za 30 do 40.000 dvojeći u Ženevi, ali ona je 100.000 i Srbi su priznali da su silovali 30.000. Majko, pre toga izmisle. I tako se to treba stragovati. Ali dok se priznalo
dok se potvrdilo da je bilo nekoliko, možda nekoliko stotina stvarnih silovanja, ali na sve strane. To je Kukavičnu, vrlo je to lepo opisao jedan francuski reporter koji je rekao, kad sam se nalazio 40 km pred Tuzlom, to vidite, tamo možete da intervjuišete, tamo je 4000 silovanih žena. Kad sam došao na 10 km, ima ih preko 400. Kad sam došao pred UNUS-u, bilo je, ima ih oko 40. Kad sam došao tamo gdje su navodno bile koncentrisane, svega 3 ili 4 žene su bile htjele da sa mnom nešto priča. Onda to su bile strahovite laži i to je, u tome je greška srpskog naroda, domovno priznam naroda, da nisu kupili PR agenture, kao što su to uradili muslimani, Hrvati, braća Albanci, koji su imali Ruder i Finn Public Relations Office, gdje su izmislili šta god očekali. To je, kako su fini razgovori sa šefom te agenture, kaže, naše je da pokupimo vesti i da damo vesti koje su za vas važne. Nije važno, mi nismo zato da potvrdimo da li su istini te ili. Ako imaš lovu, onda može lažeš koliko hoćeš. I to je bila ta velika greška. Nije malo bogatih Srba u Americi, u Kanadi, koji su mogli da plate vaku, da pokažu koliko se laže, da se kontra laže. Onda, što se tiče još gubitaka, Zapad je prihvatio tvrđenje Sarajeva da je poginulo, već to je bilo 1992. godine krajem, 250.000 da je bilo mrtvo. I to je normalno, to je Clinton, njegov ministar obrane Perry, William Perry, oni su to fino govorili o toj politici. Onda odjednom je došao fini američki general sa 4 zvezdice, zamjenik komandanta Europe, Charles Boyd, i on je rekao da muslimani su priznali i sarajevske vlasti, jer ja poštujem muslimane, ali vlasti nisu baš bile najfine. Oni su snizile od 250.000, što se stalno pričalo, na 145.000. Dok je gospodin Kenny, on je bio pre saradnik u američkom ministarstvu inostranih poslova, govorio ubicima do 60-70.000. Posle su Norvežani našli ukupne gubitke za celu jugoslovensku kampanju 80.000. Onda onaj Gavrov Haga, ICDI, Internet međunarodni tribunal u Hagu, on je našao broj od 102.000. Od tih 250 koji su govorili, veliki lažovčina Clinton je oko Daytona još pričao da je poginuo 250.000. Pa ko onda, majko, da je? I to su takve stvari o kojima bi mogli da pričamo cijelo večer. Još jedan, onako, ne iz Oratku, ne iz Bosne, strašna laž. To je prosto, ali čak genijalna laž. Albanski neki očevidac je vidio kako su Srbi ubili Albanaca i pobacali u okna prepće. I čak i neki super lažov, neki engleski novinar, mislim da je bilo iz nedeljnog Sanditansa, je osjetio svrat, leševa koji se raspadaju, i tako je bilo. I onda je došao kraj Kosovskog rata, pojavio se Alec Cockburn i još neki američki novinari i pitaju gdje je taj genocid. Ukupno je nađeno oko 2000 i nešto leševa. Tužno je tako govoriti. Ali tu su bili svih narodnosti, i Srbi, i Romi, i Albanci, Goranci, sve. Na kraju se popalo možda na 3 do 4 hiljade, a gde su te stotine hiljada? I onda su u tom oknu nikakvi ostaci nisu nađeni. Ali ta vest je prošla svetom. Ili, na primjer, oko Ahmića, gde je hrvatski general bio kraj toga suđen, a posle bio pušten prevremeno, da su ubili 100 muslimana, tamo su ih stvarno ubili, ali prva vest je bila da su to učinili Srbi. I onda je agentura drugih dana se izvinila i popravila da su to napravili hrvatske jedinice. Ali vi mislite da je tih, ne znam koliko miliona ljudi koji to čulo, da su to čuli to debenci, oko 100.000 ljudi kaže da Srbi su razumnici, pobiše to Hrvata u Ahmićima. I onda tako, govorio do ponoći, da strahujemo. Sada,
onako neki epilog, Ratko je vaš i naš, pošto 50% moje srpske krvi, on je i moj general, je veliki čovjek koji je spasao narod. Koji je spasao narod, jer on je rekao, zar sam ja trebao da ostavim da ubijaju moj narod, kao onda 1941. godine. I onda on je išao u Bog. I taj čovjek koji je spasao narod, koji je pomogao i Karadžiću da se organizuje Republika Srpska, onda taj čovjek zaslužuje poštovanje i svaki dan se moli Bogu da dođe vreme kad će u gradovima biti ulice Ratka Mladića, kad će biti trgovi Ratka Mladića i kad će svaka kuća imati u svojim sobama s kratkom slikom, nešto slično kao što je u Bogu. Dragi prijatelji, ja bih vam sretio. Hvala gospodine Rajko, očigledno je da imamo mnogo od vas da naučimo, ali da se ugledamo na vas u vašoj borbi za istinu. Ukoliko imate pitanje, znači momci koji imaju ove pločice će uzeti od vas cedulju ili vam ih dostaviti. A ja ću uzeti sebi za pravo da ispričam jednu priču koju sam družeći se sa našim prijateljima iz Češke čuo od njih. Naime, djed jednog od prisutnih gospodina Františeka je bio kao vojnik vojske Austro-Ugarske ranjen 1916. godine u Srbiji, 15. u Srbiji, zarobljen. Srpski vojnici su ga odveli u bolnicu, srpski ljekari su ga izliječili i on se vratio svojoj kući da ispriča priču o Srbima kao bogobojažljivim, dobrim ljudima koji su spremni da pomogu. Gospodin František je zapamtio te riječi i kada ga je Rajko 1992. pozvao da zajedno formiraju srpsko-češko prijateljstvo, nije se mnogo odvolio. Mnogo puta su posjećivali Republiku Srpsku, Kosovo i Metohiju. Oni već početkom oktobra odlaze u Veliku Hoču, a boravak u Banja Luci su iskoristili da obiđu još jedno stratište Draković, Šargovac i Motike, gdje pripremaju materijal i nose ga sa sobom u Češku za možda neku novu knjigu, gospodine Rajko. Ravnogorci pitaju da li je moguće povući paralelu između stradanja generala Draže i generala Mladića. Piše Mladić. Mogu da odgovorim da paralela je i u mojoj ličnosti, pošto za vreme Drugog svjetskog rata sam imao 16, 17, 18 godina, bio sam u Ravnogorskom pokretu. I još jedna stvar, čika Draženu sliku imam u svojoj radnoj sobi na vidnom mjestu. Gospodine Hajnija, pitanje, vi ste kao izdavač organizovali promocije širom Češke. Kakva je reakcija češkog naroda? Kako oni doživljavaju generala Mladića? Pomanču. Važni přátelé. Dragi prijatelji. Vzhledem k tomu, že jsem chtěl, abyste viděli, že u nás je o to obrovský zájem. Je za to ogromný interes. Je na konci knihy obrazová dokumentace. Na kraji knihy je dokumentace o slikama. Kde jsou záběry z promocí. Kde jsou sliky z promocí naše knihy. A kde uvidíte na fotografiích, že zájem o tyto knihy, jak generál Mladiče, jedničku, dvojku. Da vidíte, kakav je interes národa za slike 1, 2 i govori generála Mladiča, da je interes velik. Těchto promocí se zúčastňovali i naši umělci, kteří nám to pěkně dokreslovali našimi písněmi. Uzeli uzeli účeště i naši umětníci, kteří jsou nám napravili té promoci onako šarený. Začínali jsme písní Marš nad Rýn. I počali jsme na mojoj pesmi Marš nad Rýn. Takže... pojali jsme to tak, že jsme chtěli zdůraznit, že k sobě my, národy slovanský, patříme. Chtěli jsme to akcentovat to, že my jeden druhome prináležíme slovenský národ. A že pokud chceme přežít, já počím, da prežívám to o těch. Musíme spolu skutečně držet. Můžeme zajedno, da se držíme.
Kako komentarišete rad Haškog tribunala? Rad Haškog tribunala je nešto kao čir iz koga curi loš materijal. Haški tribunal, to, ljudi ne shvataju, Haški tribunal je ilegalan. Pošto on je organizovan Savetom bezbednosti u maju 1993. godine, a Savet bezbednosti nije imao kompetenciju da organizuje takav tribunal. Takav tribunal je mogla da organizuje samo Generalna skupština. I to nije dolazilo u obzir. Onako malkice smešna stvar je da većinu novca za tribunal u Hagu plaća Amerika, Saudijska Arabija, Katar. I onaj prava Soš. To su kupac duša koji u nevladinim organizacijama hara po zemljama bivšeg istočnog bloka. Tako da Haški tribunal, ako pogledate ko je suđen tamo i dužina suđenja, onda vidite da je to stvarno protiv srpskih tribunala. Bilo je puno kritike radi toga, ali kad ja te sudi, kad ja te tuži. Tako je to. Tamo oni su bili izabrani, ti ljudi, te sudije, i vrlo lepo se to vidi, na primjer, vredno je da kupite knjigu od Čirikova, to je bugarski novinar koji je napisao knjigu o Erdenoviću. On je krunski svedok i tamo on vrlo lepo piše kad krunski svedok Blesav odgovara, njega je Milošević naterao u mišju rupu i onda je sudija taj koji treba da bude neutralan, on je spasavao Erdenovića kad on je loše odgovarao. Radilo se, na primjer, ako ste neko čitao tu knjigu, onih 12 miliona u zlatu. Onda, sudija je odmah prekinuo, kaže, o tome se priča, da li to ćemo da prekinemo. I onda, inače, kad je bio u škripcu Radenović, sudija je prekidao, na primjer, Miloševića. Isto je bilo sada, ali Karadžić koji se sam branio, možda je neke stvari mogao više da iskoristi, ali ga isto dobe uštripac. Tako da nije više govorio koliko je da je ubijeno tih, recimo na tom jednom mestu, preko 1400-1500 leševa je bilo nađeno svega 137. Tužno je govoriti o pobacim ljudima, ali eto moramo tako da govorimo. I tamo i vremenski sudija nije shvatio kako su oni mogli da likvidiraju u toku 2-3 minuta grupu od 10 ljudi i kako su te leševe smestili, kako su ih bacili. I onda još najveća, najstrašnija stvar je u tome da 10 godina naroda oni su znali imena tih 6-7 vojnika iz onog 10. specijalizovanog sabotažnog bataljona koji je vodio neki poručnik Telemiš, nijedan od njih nije bio uhapšen, nijedan od njih nije bio saslušan. I tek kad je izišla knjiga Čakova od Bugarina u Nemačkoj, Der Kron Zeuge, knjiga je vrlo interesantna, treba je pročitati, onda, tek onda su počeli da ih hapse. I sad su svi u fioci već ti. I ispituju ih, ali 10 godina ljudi, svaki od njih je oficijalno, prema njihovim izveštajima, poubijao 70-120 nedužnih, navodno, muslimana. Leševi nisu nađeni. I onda tu treba se još setiti Radova, posle gde se govori da su sahranjivani u mezarju ljudi koji su bili na spiskovima glasača iduće godine. Tih je bilo prema Ivaniševiću, koji je napisao vrlo ugledne nekoliko knjiga, inače na engleskom, njih je bilo 3016, koji su glasali. Pa nije lako mrtvima glasati. U svoje ime i u ime Srpskog sabranja Baštionik mogu reći da naše udruženje se neće zaustaviti na ovoj promociji. Neka ovo bude samo jedna početna inicijalna kapisla, a naše aktivnosti ćemo nastaviti u pravcu i prikupljenja pomoći i, Bože daj, posjete generalu i ako dočekamo, da ga dočekamo slobodno ga
u Banja Luci. U ime organizatora Srpskog sabranja Baštionik želim da se zahvalim gospodinu Rajku, Dragiša najbolje rekao Arčibaldu Rajcu 21. veka. Tu nisu potrebne velike riječi. Uručit ćemo mu ovu ikonu kao zajednički dar za nas. Ikona svetog sveštenomučenika Platona Banjaluškog. Neka se njegovim molitvama krijep i snaži vaša duša. Na mnoga je ljeta. Kada se priča junacima, onda je red da se završi junački. A kako ćemo junački ako ne guslama? Sa nama je večeras Vaso Drašković, guslar iz Ukrajine Kalinovika. Thank you.
gospodinu Frančesku i da pozdravimo i gospodina Zemljičeka, potpredsjednika Srpsko-češkog prijateljstva. Braće i sestre, hvala i vama svima koji ste došli večeras. Vaše prisustvo ovdje je dokaz da borba za istinu traje. General Mladić je na prvoj liniji u toj borbi kao i mnogo puta do sada. Nije sam.